Pozdrav svima, danas je 8. august 2021. godine, ekipa Čoperi po belom svetu i ove godine i pored problema sa COVID situacijom ne odustaje od svojih putešestvija po Evropi jer putovati se mora. Ja i moj saputnik Deki ovaj put za destinaciju biramo Austriju. Krajnji cilj nam je najviši vrh u austrijskim Alpima, Grossglockner. To je svakako jedna od najlepših destinacija za vožnju motora u Evropi, a kasnije ćete vidjeti i zašto vlada takvo mišljenje. Krećemo lagano, predivan dan za putovanje, pošto nema mnogo toga zanimljivog od Beograda do Budimpešte, a Budimpešta je svakako jedna od stanica na ovoj turi. Selimo se odmah na kadrove iz ovog lepog grada. Neverovatno je koliko ovaj grad svojom arhitekturom, svojim ulicama podsjeća na Beč, a razlog tome je verovatno što su nekada Budimpešta i Beč bili u istoj državi. Uostalom, procenite sami. Na glavnom trgu u Budimpešti i pošto Deki malo bolje poznaje istoriju ovog grada, on će da nam kaže par reči. Pa to su svi vladari koji su uopšte u mađarskoj istoriji od doseljenja do danas bili. Tako da su oni poređani od levog na desno. Ja imena njihova ne znam, ali kao što vidiš, eto, to su svi ti likovi od Arpada pa na ovam. Znači da je onaj prvi, rekao bih, po garderobi. Tako, Arpad je onaj prvi tamo, a? Na samo 3 km od centra Budimpešte pronalazimo veoma lep kamp gde ćemo da prenoćimo. Sledećeg jutra polako napuštamo Budimpeštu i krećemo put Austrije. Kada uđemo u Austriju, zaustavit ćemo se u mestu Pandorf. Tu će nas čekati naš dragi prijatelj i bajker Željko, inače član grupe Čoperi po belom svetu. Inače, mesto Pandorf je poznato po shopping mallu gde možete kupovati firmirane stvari vrlo jeftino. Stižemo u Pandorf, ali kao i obično nas dvojica kasnimo, ali zato je Žeks tu uvek tačan i on nas čeka već neko vreme. Posle par sati vožnje jako nam je potrebna pauza i jedna jaka kafa. Zato nas Željko vodi do obližnjeg jezera koje izgleda prelepo, zove se Neusiedl. Inače za ovo jezero Austrijanci kažu da je njihovo more.
krećemo dalje put Beča, gde ćemo se zadržati 2 dana kod našeg druga Željka, jer on inače radi i živi u ovom gradu već dosta godina. Smo obišli uži i širi centar Beča, odlazimo malo van grada i penjemo se na brdo Kalember koje je iznad samog Beča, inače je omiljeno izletište svih Bečlija.
Ono što je avala Beogradu, to je Kalemberg Beču. Odavde se pruža predivan pogled kao na dlanu celog Beča i svakako ako ikada budete posetili Beč, nemojte da zaobiđete ovo mesto. Spuštamo se polako niz Kalemberg, vraćamo se ka Beču, imamo nekih 30 minuta vožnje kroz ove prelepe krajeve i žurimo kući da se pripremamo jer ujutru putujemo dalje na Alpe. Po povratku u grad obavezno srećemo u Motoshop Luis. Luis je čuvena prodavnica sa svom mogućom moto opremom i svaki bajker koji je bio u Beču, a nije posetio Luis, isto kao da nije ni bio u Beču. Novi dan, nova vožnja, nova uzbuđenja. Zahvaljujemo se našem domaćinu Žeksu na gostoprinstvu i krećemo dalje put Alpa. A kako nam je tamo bilo, vidjet ćete u sledećem videu.